sam dolazio ovde, setio sam se, ja ne znam kad je bilo, ali Zoran, doktor Ćirko, bili su mladi, a ja sam bio učenik gimnazije i zvali su me da igram za njih. Ovo kažem zbog toga što ovaj turnir ima mnogo, mnogo godina, veliku tradiciju, na čemu čestitam Ražancima. Tako je, da, turnir, ja mislim da je od 68. godine. Bravo, ja sam tada igrao kao gimnazijalac ili možda godinu ranije. Možda da, ali ja po nekim informacijama u razgovoru sa starim ljudima imam tu neku informaciju da je nekih 68. 67. godina. Tako je, sam završio gimnaziju. Znači, tako, u opticaju. Pa, boga mi, znate kako, kad čovjek pogleda ove druge turnire Poljska Ržana... Kao... Pa trebalo bi da je najstariji turnir tako u gradu. Je. A i sama organizacija i ozbiljnost i pristup, sve to na nivou rasveta, tako da ovo je posle gradskog turnira, možda onog nekada ili ovog sada u Tanasko Rajić, treći turnir, neka se drugi ne naljute. Neka se drugi ne naljute, ali... Znači, sad, prošle godine smo imali i profesionalce, ali ajde, odručili smo da to ne bude. Imali smo veliku posećenost i mi možda smo bili prvi, drugi u organizaciji do prošle godine. Ali ajde, sad smo odlučili ovako pa da probamo. Dobro, da vidimo kako je. Poljska Ržana je skoro predgrađa, tako da ćete imati gledalci iz Pirota, iz okolnih sela, sa kružnog puta. Tako, tako, tako. I ekipe sa kružnog puta su tu. Tako da se nadamo velikoj posećenosti. E sad, ajmo malo o konceptu. Večeras je, da tako kažem, uvodni deo. Večeras je uvodni deo, tu imamo ženski fudbal, trubači mislim da će malo da budu i tu imamo neki kulturno-umetnički program, malo, pa ćemo da vidimo. Izvlačenje će da bude za seniorske ekipe, aha, juniorske ekipe su prijave i njih ćemo da izvučemo kasnije malo parove, pa ćemo da vidimo kako ide, da počnemo. Od sutra kreće takmičarski deo. Od sutra kreće i kako ćete, satnica kakva će bude, mi ćemo to na portalu tako, da objavljamo tako, stalno. Znači satnica će bude, znači u 20.30 će da krenu juniorske. Negde ovo vreme. Da, juniorske ekipe ovo vreme kreću kad se upale svetla i znači oni dve utakmice ili tri, bit će uglavnom do pola deset, od pola deset kreću seniori. Kreće ono. Znači, ovo kreću i oni će dve ili tri utakmice da igraju, vidjet ćemo, jer prijava je već, popunili smo prijavu, ali 4-5 ekipa su sad preko, morat ćemo izgleda da pravimo drugi koncept takmičenja. To govorite o seniorima? O seniorima, da. Da. Vi ste napravili koncept koji je siguran, tako. A to je pozvali ste klubove opštinske okružne lige. I okružne lige, tako. Išli ste na sigurno? Na sigurno i znači mi smo pozvali, znači želimo da vratimo draž turnira na selu tako, time. Bravo. I ujedno da pomognemo tim klubovima, znači prva tri mesta se nagrađuju, 50, 30 i 20 hiljada. To je svakom klubu, da li je iz opštinske ili iz okružne lige, ogromna pomoć. Ali on... I plus, znači, dajemo svakom učesniku, seniorima, po 2000 dinara. E, to ste mi rekli u programu i to me baš prijatno iznenadilo. Svi uplaćuju, a vi dajete onima koji ne, igre. Ne, mi uplatu nemamo, znači ništa, samo ljudi da dođu i častimo ih 2000 dinara za gorivo, za sendvič, za sok, za bilo šta da može da ukutrošite. Hoćete li da izdržite budžetom? Budžetom hoćemo da izdržimo. Mi smo imali prošle godine budžet, nam je bio seniorski 200.000 dinara nagrada. Tako kad smo to izdržavali nekoliko godina, sigurno ćemo i ovo da izdržimo. I koliko će ekipa biti u seniorskoj? U seniorskoj su za sad 18 prijavljene, na zapisničkom stolu su 18 i sad ćemo da vidimo kako ćemo da uradimo koncept takmičenja dalje. Da, a ovi mlađi juniori? Mlađi za sad su 10 prijavljeni, evo sad vidim još nekoliko, ali njih ćemo najverovatnije na 12 da zaokružimo i znači da napravimo tri grupe. Da. I svaka najbolje treće plasirane da idu dalje. Da. Inače, klub, organizatori su klub, mesna zajednica... Fudbalski klub Mladosti i mesna zajednica Poljska Ržana. Imate li neku pomoć da imamo vidim ima pomoć, reklamu? Naravno, imamo pomoć. Da znači, grad pomagao? Grad je pomogao najviše. Znači, grad Pirot je, da kažem, i generalni sponsor. Znači, tu imamo i ove sitne sponzore, znači Blendatur, Syncom Trade, Rangi Trans... Odlično. Ajde, da nekog ne izustim. Dobro, kad se setite sledeće, Bife će da radi. Bife će da radi, on već kreće, spreman je. Tako da pozovem sve sugrađane naše da dođu, da posete, da vide.
Mi ćemo ovo da postavimo na portal i zahvaljujući vama ćemo svakog jutra objavljivati rezultate u jutarnjem programu, a na portalu imati i rezultate i tabelu. Ajde da tako kažem, kao medijski sponsor. Kao medijski sponsor, da, plus da. Radio.